DJ Show. Ja sam Ivan Bajić, dolazim iz Kovačice, rođen sam u Pančevu, imam 26 godina i dosim da se predstavim kao tekstopisac. Aha. E, tako pišeš da tekste, ne, ovaj, ne tako pričam za tih 12 mesta, nego da budem neko ko će da podrži tih 12 zvezda, na primjer. Ne znam da ste imali takav slučaj, ali eto. E, to prvi slučaj. Jedna Marija, plava, koja je, kako se zove, ovako vrlo opuštena, verujem profesionalna, samo je malo je falilo tog nečega. Ja kad je pisao tekstove njoj, od nje bi napravio veliku zvezdu. Znači, koliko ti treba vremena da me zavoliš dok vozim crni BMW, nemoj da si klinka mala, smiri se, ne volim te pore, gubim vreme. I onda ide refren, ovaj, onda ide vers. Stigli smo na feštu privatno sve, od tati skupo uzeli da se zalije, lutkice igraju zora skoro će, ja moje pokažem na gore, ej ej, na prvi sprat s njom nosim Dom Perignon, sviđaju se mermer, novi iPhone, na terasi i džakuzi, luksus balkon, malo ti fali, pitam šta je to. Pa, moram priznati da ovo nije my cup of tea, što bi se reklo. Ovo je malo modernije. Imaš, pa ne zbog toga, mislim. Dobro što. Imaš nešto malo drugačije. U smislu tematike, da ne bude baš samo džakuzi, alkohol i ne znam. Pa to je sad kao aktualno, ono, baš. Stvarno? Super, hvala ti. IDJ Show.